neke navike koje su potpuno u suprotnosti sa nečim što taj život donosi kao takav. Dobro. U smislu da vodim računa o generalno... Pa zašto jadaš primjer? Pa jeste, jako vodim računa o tome, imam tu neku jutarnju naviku koja je uvek onako dnevna doza vitamina, ceđeni sokovi. Konzumiraš zdravi ravati? Naravno, i to takođe. Prirodni ravati konzumiraš? Uvek samo prirodno, to mi je uvek na pameti. I zeleno, obavezno, mora da ima. Samo zeleno, jer salata i ta neka proteinska ishrana mi donosi sve što mi je potrebno. Ali stvarno vodim računa, radim koliko mogu, radim sklekove stalno, radim trbušnjake, radim kad god mogu, kad imam vremena, prosto nemam kao odvojeno vreme za sport, nego kad god imam moment, to radim i stvarno državam nekako kondiciju. Čekaj, vidi, Notorious B.I.G. nili imaše more money, more problems. Što znači to vo onaka realen neki život balkanski, koja stanuva zvezda, se gubat prijateljstva? Pa... Te gledat luge po inaku? Pa jeste, nažalost, mi smo neka sredina koja je prosto pogođena tom nekom bedom, prosto koja je pogođena bedom, izrazila te neke karaktere koji su prosto takvi kakvi jesu, ali opet i sa te neke druge strane imamo taj neki zdrav kompleks, kako ja to zovem, i zato je nekako i ova scena i ova muzika jaka, jer prosto ljudi iz te neke bede, iz tog nekog, stvarno mogu da kažem, i geta dolaze i prosto doživljavaju svoje žive, svoj neki san, svoj životni san, to se upravo meni i desilo. A čekaj, ti se ljutat li luje koja kje sta...